Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video. Kao što možete da vidite, ja sam ovaj trenutno na poslu, ali htjela sam da snimim ovaj intro da bih mogla da editujem video. Kameru nisam ponela, tako da telefon će poslužiti. Ono što sam htjela da vam kažem je da uradim jedan mini live update i da nastavim normalno sa objavljivanjem videa i sa regularnim sadržajima na mom kanalu. Ponovo me nije bilo iz nekoliko ovih razloga i malo sam sama sebi već dosadna sa mojim vraćanjima na YouTube i snimanjima, ali prosto proteklih nekih godinu dana otprilike su bili onako baš izazovni što se tiče mog posla i onako nekako karijerno mi je to bila najizazovnija godina, tako da polako se sad već stvari slažu na svoje mesto i mislim da će mi nekako biti jednostavnije da izguram nekim normalnim tempom. Ja prosto ne volim da vam eto tek tako objavim video, a s obzirom da imam neki video koji sam snimala ranije, htjela sam da ih objavim i žao mi je da tako stoje i da ne ugledaju svetlost dana. Ako ništa, čisto ja da ih imam za neku svoju arhivu tu na YouTube-u, pa se nadam da je vam interesantno da gledate. Razlog zašto sam ja jednom nestala tokom svog vlogmasa, ja sam planirala da snimam, to jest da te praznične videe objavljujem do našeg Božića, točnije do 7. januara, pa ja smo otišli u Prag. Kada smo se vratili iz Praga, posle neka dva dana ja sam se razbolela i ceo januar sam bukvalno bila bolesna. U životu mi se nije desilo da sam toliko bolovala i da sam bila tako loše. I prosto u tom periodu, ne da nisam snimala, nego ja u tom periodu nisam živela. Zdravstveno mi je baš bilo loše, a ako me pratite na Instagramu, onda ste nešto tu malo mogli da vidite i tako dalje. Baš mi se onako zakomplikovalo stanje i na kraju sam dobila injekcije, terapije i tako dalje. I kad sam završila sa tim terapijama, tek posle možda nekih nedelju dana sam onako počela se vraćam u život, normalno da jedem, da funkcionišem i tako dalje. Totalno sam ostala bez glasa, bilo mi baš naporno da pričam, imala sam ozbiljne probleme sa grlom i sa sinusima, tako da mi je baš bilo potrebno onako da polako se vraćam u sve životne tokove. Prioritet mi je bio posao kad se sam ozdravila, zato što me mnogo stvari sačekalo jer uopšte nisam radila i onda sam to morala da nadoknadim koliko toliko u februaru. U februaru sam i putovala sa Jovanom, ja sam to sve snimala, ali čisto sad da vam objasnim šta ćete gledati. I kažem, ostao mi je taj video, to jest ovaj video koji je iz decembra, znam da je prazničan i da mu vreme nije, ali meni bio dragi, ja ću ga objaviti, pa makar nema pregled uopšte, opet kažem, eto, sebično ću ga objaviti samo za sebe. I nakon toga ćete gledati vlog iz Praga i tako još neki video koji sam snimala umeđu vremenu. I kažem, onda sam putovala u februaru, početkom februara sam putovala i bukvalno februara sam imala toliko posla, sve što su bile tekuće stvari, plus te zaostale, prosto nisam stizala, ali sam snimala. Tako da sada ću prvo da objavljujem sve to što mi je ostalo neobjavljeno, a onda se vraćamo u neke normalne i realne tokove. Ja ću stvarno dati sve od sebe da ovo što je u zaostatku izeditujem što pre i da vam objavim to sve što pre. A nakon toga krećemo sa real-time uploadovima. Stvarno ću se truditi da objavljujem jedan video nedeljno. Vola bih da to bude i dva, ali znam da nekada ću stići, nekad neću. Ali eto, otprilike da znate, to je neki tempo koji planiram da održavam. Obavezno mi pišite šta želite još da vam snimam. Ja sam snimala i neki tematski video, ali rekao da završim prvo sa vlogovima, pa ćemo onda ići na te tematske. I onda se ovako normalno družimo. Mnogo mi nedostajalo druženje na YouTube-u, iako sam ja snimala u ovom međuperiodu, kažem, nisam editovala, nisam objavljivala te stvari i te sadržaje. Nadam se da imate razumijevanja za moje nestanke i moje pojavljivanja. Ali šta da radim, život se dešava i to je to. Sad sam mnogo bolje, uspela sam da jačam svoj imunitet i da se vratim onako skroz u normalu. Imam raznorazne neke planove, ali to ću vam snimati onako u bitljiv vlogovima. Tako da eto, družimo se, mnogo se radujem, hvala vam što ste i dalje tu i sada prelazimo na vlog iz decembra. Dobro jutro i dobrodošli u moj novi vlog. Ovo je još jedan weekly vlog. Danas je ponedeljak i evo, ja sam se spremila i sad ću da krenem na posao. Danas mi je jedan onako aktivan dan, kako je to obično ponedeljkom, gde ostanem na poslu 9 plus sati. Ali nema veze, šta je tu je.
Ove nedelje imam neki okvirno plan, a to je radim svaki dan. Sutra bi trebalo da se vidim sa Milicom, da odemo lijepo na kafu, da sedemo, da se ispričamo. I planiram da uzmem Timija i Noru, tako da se mnogo radujem doći malo kod nas. Tamo da iskoristim priliku, s obzirom da sam ja shvatila da mi sljedeći petak putujemo. Tako da treba uraditi sve što treba pred put. Da se spremimo i ostalo, da pozavršavamo sa poslom šta imamo i tamo neko da oni dođu pa ću nekoliko dana raditi od kuće da bude malo sa njima. Jedva čekam da dođu, znači tako sam ih se uželala i kažem jedva čekam da dođu i Pavle i ja ih onako željno iščekujemo. Bože, kako je lijep dan danas. Šteta što moram da idem u kancelariju. Tako bih hvala danas da mogu da sedem negdje uz vodu, neki kafić. I da radim ako moram da radim, a da nam uduživam. Ali nažalost to se danas neće desiti. Htjela sam da vam pokažem što sam uzela da probamo. Pošto mi stalno izlaze reelsi s ovim buns ili kako god da se zovu. Na zelenjaku ima jedan kao fast food kineski, ja mislim. Nisam 100% sigurna. Gospodin rađen tačan naziv ostavit ću vam. Uzela sam chicken mushroom i beef. Zato što je to jedina opcija da nije ljuto. Izgledaju kao ogromni dumplingsi i jedva čekam da ih probam. Pritom koštaju po 130 dinara, čini mi se. Znam da imaju i pržene varijante, ali mislim da je ta pržena varijanta ljuta. Ove su kao na pari i deluju tako mekano i lijepo. I još nešto što testiramo večeras je ovaj Munch Mellow, to jest Munchful Noizet. Milica mi je rekla da je probala i da je prelepo i ja to bukvalno nigde nisam mogla da nađem, ne znam zašto. I našla sam na maloj trafici tu blizu nas. Tako da sam se baš iznenadila kad sam vidjela i rekao to je to, ovo mora da se proba. Evo Baleška i ja biramo parfeme. Inače ona došla kupi parfem, ali ja sam našla ovaj prelep. Misliš ja ti našla? Da. Tako miriše na čisto, mnogo mi sviđa više za leto, ali nema veze. Mnogo je lijep, ali meni treba, šta ovo? Evo ovako, na kraju će Milica meni da kupi ovaj, a ja ću njoj ovaj jer smo uspjeli da nađemo u maloj veličini jedan i drugi. A ovaj ne znam kako miriš, ali ima potencijal. Da, znači ne svijestit ću se od parfema, ja, eto. Ja, dobro. Eto. E, mi još nismo završile. Kako? Nemoj, evo ti. Možda ti imaš ugledalo tebi, ne. Ja ovu torbicu gledam. Kao da ubeđu Milicu da kupi, ubeđu sebe. Bukvalno kaže, vidi kad je staviš ovako, onda je dobro, ja. Pa, sad će se rasproda. Da, evo da. Ali možda vidimo na kakvu. Ajde mi i na krem tebi. Da, ide ti na krem tebi. Dobro. Baš dobro. Inače, nas dve smo rekli idemo samo na kafu, ne u shopping i evo par kjesek. I Tanja koju probava torbu. I ja idem u peč. Neću stići do praga. Neću ni ja do peča. Ja sam sva sreća platila već praga, jer neću stići do praga. Bukvalno. Ima stopiram do praga. Dobro. Ne, ima da stigneš do Praga. Ali jako je lepa. Jako. Citirat ćemo jednu osobu. Jako je lepa. To je to. Ajde, kupljeno. Idemo do... Snimimo. Izašli smo iz shopping režima i došli da popijemo kafu u Starbucksu i da Baleškica otvori poklon. Kesi iz Starbucksa. Da, kesi. Da sve sedimo u izlogu. Znači, ja samo čekam ljude da prođu. Da, već. Nismo na primjeru. Možda im budemo potrošiti su čekaj, ovo je, da se možemo ovaj pasan da pomerišemo. Ja moram da ispričam šolja situacija. Čekaj, trži ga da. Sad ćemo da testiramo kakav je. To Milica kupi parfem bez da pomeriš. Čekaj, da ću malo da... Evo ovako ćemo da stojimo. Nemoj da mrzneš ništa, ode kamera, ode sve. Ja moram da vam ispričam. Priča o šolju. Ja sam u blogu pokazala šolju. Samo zato što sam rekla kao predlog za pokran i kao internet da sam sad pokazala. Milica je sada htjela da kupi šolju i zvala je Davida za muža. Da mi tamo sam dogodila iz Srbije. Ja rekao, sedi u tvoj pakla. Bog hvala. Ja rekao, neću da im kažem glupo mi. A ja se sprdam pošto sam vidjela kesu. Ne ovako, moram. Evo, menjam uka.
Pošto sam ja vidjela kesu i ja sam smrtam rekao, gledaj sad kad je šolja unutra, ona kada je ono sve, ali sam upopala u papir da ne smati baš odmah iste sekunde. Ali ja, što je to? Što je to? Što je to? Kamera dodaje nekako kilograme. Ne, to je to. Gledaj, što je to? E sad otvorimo papir. Evo ga, čekaj. Sve ću ovdje. Svako veče isprobavamo nove slatkiše izgleda uz sopranove. Tako da sad ćemo da probamo ova plazma srca. Ja nisam živa da ovo probam jer mi deluje predobro. Posebno ulažem nade u ovu varijantu sa lešnikom. Mogu slobodno da kažem da bolje slatkiš skoro nisam probala. Ovo je predobro. Posebno mi se sviđa ova varijanta sa lešnikom. Znači, prelepo je. Prelepo. E, Tim i Nuka su stigli, opet ova Jelka treperi, ja se izvinjavam, ovako ćemo da snimimo Nuru. Nora je htjela da bude bliže Jelci izgleda i sad malo liže šapice, odmara, uživa. Njuki, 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 ljubi. Samo da vas pitam, vas koji imate pse, da li vaši psi ovako legnu? Gospođica tačno zna gdje je jastuk, evo, vidite vi ovo. Znači ona je tačno legla na jastuk, zna gdje je i organ, nekad si pokrije samo, ušuška se. Sve je ona pokupila od nas kako spavamo, tako i ona. Da ne bude da je gospodin Timi zapostavljen, evo ga i on. I on gospodin zna da se ušuška, da mu bude divno. Nekočići samo uživaju. Evo, izašli smo u šetnicu. Evo je Nokica. Evo ga i Timić. Malo duži vama, danas nam nije mnogo hladno. Pa možemo da idemo lepo jednu dužu šetnju. Da sam da vam kažem da u narednih nekoliko dana ću ovi raditi od kuće. I tome se baš radujem. Zato što sam imala mnogo, mnogo posla u zadnjih mjeseci i po dana. I baš mi je to falilo da ono nekoliko dana od kuće radim. Jer onda mogu više da se posvetim malo i YouTube-u i nekim stvarima vezano za kuću. Neko sređivanje, čišćenje te stvari, ja to obožavam i meni to onako baš hrani dušu i odmora mozak. Tako da, u narednih nekoliko dana mogu time da se bavim, malo filmovi i tu su mi, Tim i Nora, da provedemo onako kvalitetno vrijeme zajedno. Danas ono uopšte nije hladno, tako da ćemo maksimalno sad iskoristiti ovdje kod nas na košutnjaku. Nema ni gužve, nema nikoga skoro. Ja ne znam za vas, ali meni tako koliko god. Ja sam baš onako miks jednog introverta i ekstroverta. U smislu ja sam introverta da bih napunila svoje baterije, da bih se osjećala dobro. Treba mi prosto to i treba mi tako da sam onako kod kuće, da se bavim ti nekim stvarima. To mi zaista, kada kažem hrani dušu, neizmjerno hrani dušu. I uzmem tako da sređujem, da čistim, da nešto reorganizujem, da menjam i tako malo da usporim ovaj tempo. To mi jako, jako prije. Tako da se sad baš radujem. I tamo da iskoristim ovaj priliku da pozavršavam sve što imam u smislu da se farbam, da uradim nokte i tako te stvari, zato što na sljedeće nedelje u petak putujemo i onda ovaj valja iskoristiti. E, dok ja pričam, Nora je našla granu koju glođe, to je neizmjerno zabavno, a Timi kopa po lišću jer je to njegova omiljena aktivnost. Tako da su se razdvojili i svako radi ono što voli, dok ja radim ono što volim dok snimam. Ove mrove što vidite po tepihu, to su njih dvoje zaduženi za taj rad. Sad ćemo da usisamo. Evo ti mi se valja malo. Pa šta je? Pa šta je? Ono ga jede. Evo, prevrnuo se gospodin, evo ga. Srušio se Tim. Si se srušio. Si mi se srušio, ljubavi. No ko? Tak ti kažeš. Si ti mi srušio. Hoćete da mi date da sredim ovaj tepih? Da sredim haos što ste napravili, jel može? A sad ipak jedeš iz činice, jeli? No ko? Uspjeli smo da nađemo briketić koji je zafrljačala ispod ugaone. Ništa, pravi haos pa da čistimo. Mali bučko, uživa. Timi, ti si spala. Čekaj će mali debiljucko, mitika.
O Bože. Jedan ponedeljak u kućnoj atmosferi, ova šolja je prelepa, bukvalno je prelepa. E, ovo vam je uživanje ponedeljkom dok neko radi, neko malo odmara. E, Tim i Nora igraju s oni sa Pajom, molim vas. Igraju God of War, svaka čast. Tim, jedi zanimljivo. Evo, Tim i podržava. Ali spavanjem podržava, joj, srušio se. Nora se pretvorila u krofnicu. Ne znam li vidite, editujem video, a Timi inače na mojoj nozi iza i nadgleda gospodin. Da se vidi po planu. Jel dobro sve, Timić, šta kažeš? Jesi zadovoljan? A Noka ovdje spava pored mene, kao mala krofna. Dobro jutro, ljudi. Danas je srijeda. Putujemo u petak danas i sutra su mi jako baš intenzivni dani. Jutro sam ostala u 6. S tim da sam legla oko 1:30 i jako mi se spava. Znači, napolju neka vlaga, sva mi se kosa naduvala, ali nema veze. Danas mi je plan da završim što više stvari sa posla mogu, zato sam i došla ovaj ranije. Da bi se posle vidjela sa Miljecom, pošto i ona putuje za novu godinu, pa onda taman da se danas vidimo. I sutra isto imam mnogo posla i nakon toga imamo kao proslavu, aj tako da kažem, idemo na večeru i toliko stvari imam da završim. Znači, bar sam ono stigla, ne znam, da se ofarbam, da uradim nokte stvari. Juče sam odvela Time i Noru i već mi nedostaju. To mi je kada vam psi imaju razvedene roditelje. Šalim se, pošto malo vam, malo tamo. I da, sad se trudim da u ova dva dana postignem što više mogu, koliko god je to moguće. Čekajte, ne zaboravim, znači, zaboravila sam kesu u kojoj su mi bile neke stvari, planeri koji mi trebaju, hrana, nešto stala da Milici, znači, strašno. Mozak mi ne radi. Ću da napravim kaficu. Da počnem da radim, jer stvarno danas sutra imam mnogo stvari. Da bih završila sad sve za kraj godine i da onda možemo, da mogu da odmaram prvih nekoliko dana u novoj godini. Evo da vam pokažem balešku, zakrila se, nema veze, stoje takav da sedimo jedna preko puta druge, tako da moram ovako da je pokažem. Evo, izvoli. Deo će biti prilatan, deo će biti javan. Aha, ti samo snimaš. Ja kao, kako ja da vidim što snimam? Šalim se, okreni, ups, malo sam te samo da spustim. Nego, kad si kupila onaj dan, ja razmišljam da li je isti, ti si rekao da ćeš krem. Ja mislim da sam te ubedila da kupiš na sivo, zašto ova ima krem? Jesam tako? Dobro je. Ne znam, sam razmišljala kakav mi je kući. Znači sam bilo pozorn, ne me kupiš sličan. Da, Mili sam ubeđivala da kupim sivi kad sam bila pre neki dan. Sad znaš zašto? Da, ja tražila sa krem. Zato sam rekla da trebalo da ti donesem poklon. Ide na sve bukvalno, kako je dobro. Zato sam ti rekla trebalo da ti donesem poklon onaj dan. E, mene moraš da smanjiš, ja ću sad da se deram ovdje. Ovo puštim da, druga lepanterija. Gledala sam da nije ćebe. Ovo je cijeljer. Ali pogled kakav. Može da zavljava. Joj, sluta! Nije fancy cijeljer. Možda si malo ispala iz kadra kad sam se smijala. Da mogu da nosim laptop. Znala sam da si rekla planer. Kaže mi uče planer. Rekam, juče sam rekla Milici da hoću da kupim planer i mnogo si smijela. Pa gledaj stranice, zašto sam ti kupila? Ovdje, stranice. Poštujem. Ovo sam sebi izabrala. Ovo je Markić. Brother from another sister. Ja kad sam editovala video s ukrasima, čula sam da je ukras crne boje. Tako sam ga taj dan i videla preko video pozdrav. Tako da dobijem brašnost. Ja se izvinjam za ovo preglasno kreštanje. Zaboravila sam da držim aparat u ruci i da će biti preglasno. Te baš je dobar kadar. Skroz te snimam. Baš te snimam. Evo, brojeva sekunde. Sekunde to je dva zareza.